Dobar dan. Dobro, dečice, čao. Ćao, čao, čao. Ćao. Bravo, bravo, bravo. Ajde. Ajde, Leona. Bravo. Ajde, tako. Bravo. Hoće Jelkica da pije vodu, vidi. Da poraste. Tako. Da poraste. Ajde, Luka, i ti malo. Aj, sam ajde, svi malo. Luka, ajde. Bravo, deco. Ajde, malo se zmaknite, Leona. Sačekaj. Leona, malo se zmaknite. Da se vidi. Svi ćemo, deco, od sutra da se brinemo o našim jelkicama. Oni što se je ovako ne mogu da vidi. Čekaj samo, malo. Pušti. E, ajde sad drži. Tako. Skačemo. Skačemo. Mi skačemo. Skačemo. Mi čučimo.